kažem, sve što je trebalo se uradi i što je moglo se uradi u ovom periodu, urađeno je. Dakle, vremena za neke popravke, Bog zna kakve, više nema. Šta imamo, to je, ko može, ta je. U subotu prvenstvo počinje, prva utakmica, Mladost, Smederevska Palanka. Rado se sećamo tog meča jer smo startovali pobedom. Nadam se da ćemo tako početi i drugi deo prvenstva. Kako na krilima, bukvalno na krilima te pobede smo i odigrali ovu briljantnu polusezonu. Ali opet vam kažem da je ispred nas jednih paklenih tri meseca gde bi bilo dobro da ponovimo jednako dobro u polusezonu ili da napravimo jednu pobedu više, koja bi sigurno i tekako nam omogućila ono što čemu maštamo. Da ne kažem šta, znate i sami o čemu se priča, ali mi smo ipak ekipa koja u svaki meč ulazi maksimum motivisano i svaki meč ulazi sa jasnim ciljem da pobedi, odnosno da sve od sebe. Preostaje meč, utakmica, za razliku od prošle utakmice, razlikuju se u dve stvari. Prva stvar, što više ne igra za njih Stepanović, momak koji je bio, koji igra na poziciji 3, i druga stvar, sa klupe ih više ne prevodi Kime Bogović. Znači, to su dve stvari u kojima se razlikuju, sve ostalo isto, a i mi smo u deficitu sa... Dobra, i kod nas ima. Da, tako i mi smo u deficitu sa Živojinom Danilovićem, koji je na terapijama, bit će tu uz ekipu, ali ako bude baš nužno, pustit ćemo ga da igra. Dečko je bez treninga već drugu nedelju, radi se o nekoj povredi i zato smo spremni da na sve načini, sve snage smo ulili da ga što pre oporavimo i da se priključimo. Jedan utisak koji može da vara, to je da kao sad nam je žreb bolji i tako dalje, međutim ovde su sve utakmice teške, protivnike ne možemo, obiramo, svuda će biti teško, tako da neka atmosfera koja je bila i u slačionici i na terenu i u publici, bez toga neće moći. Naravno, ja opet kažem, proti Srema se zapravo videlo da smo prvu utakmicu možda odigrali onako kako treba, kod kuće da se igra. Da razgovor sa ljudima koji su gledali tu utakmicu, oni u jednom trenutku nisu ni mislili da će doći do poraza. Znači, počeli smo, faktički smo vratili uverenje publici, ne postoji, nema više tog stresa i ne gledaju u tolikom grču naše utakmice i smatram da nema lako protivnika, tamo posla žrebite kako može da zavarava, pogotovo kod igrača. Ja to uopšte nikad nisam ni rekao da su to slabi protivnici, nego jednostavno ćemo da kao i što smo igrali do sada, da igramo onako kako znamo i umemo, i u odbrani i u napadu, i da izginemo pod nacima naroda, znači naravno da izginemo i da pobedimo, što je... Razlika je u tome što imamo jedan meč više sad kod kuće. Tako, imamo jedan meč više kod kuće, a videli ste i sami da smo par mečeva jako teško igrali kod kuće. Opet ponavljam, taj Srem je pokazao neke stvari, u trenutku kad smo emotivno i fizički bili maksimalno istrošeni, smo odigrali jako, jako požitveno i dobro, isključujući tu prvu četvrtinu gde smo odigrali prvih 5 minuta dobro, onda posle toga je nastao neki nevjerojatan pad, ali neću sada na to da se vraćam. Izvukli smo mi tekako pouku, od u ovih nedelju i po dana smo pokušali da kroz treninge nadoknadimo i taj, u tom trenutku, fizički nedostatak koji je postojao i da nadoknadimo tehničko-taktički, da se malo nadgradimo i da jednostavno spremimo neke nove taktičke zamisli za sledeći deo sezona. Kakva ekipa sada, rekao si da nema trenera, nema trenera, ali vratio se posle, bio je par dana povređen Tapušković, momak u koga se u principu cijela kupna igra i pokreće i vrti. Imaju tu Željka Stanisavljevića, momka koji je ovde igrao, igra na poziciji 4-5, više se podiže na šut, ako se sjećate, onaj proklentni momak. Imaju Tomića, šuter, uglavnom njihova igra se zastavno tako što oni stvarno nemaju dubinu napada, ali svi s polja mogu da pogode. Igra Milovanović, momak koji je prošle godine igrao ovde, na Pirotu. Tako da imaju dobru ekipu, imaju po meni kratku klupu, ali smatram da ako mi budemo odigrali kao protiv Srema sa nekom dugom rotacijom, neko budu svi momci koji budu ušli na teren, dali maksimum i sve od sebe, ja mislim da neće biti. S obzirom na rezultate u prvom delu prvenstva, obaveza postoji, podigli ste letvicu na više nivo. Da, svi optimistički. Prvo, ambicije svih ljudi oko nas su veće, i članova uprave, i predsjednika, i igrača, pa i naravno i mene, ali mislim da treba čvrsto stojati na zemlji i mislim da to za čas kao kula od karte se sruši. Jako bitno je da ovu utakmicu odigramo zrelo i da pokažemo da smo napredovali za razliku od Srema i tako dalje. I svake utakmice da budemo sve bolje i bolje, teško je, ali ćemo se truditi da kroz trening i kroz neki rad to i ostane. Idemo meč po meč, najvažniji ovaj subotu, a potom ćemo dalje. Neka se sreće. Hvala, tako je.